u tenku jedan prema drugome. Međutim, onda jedan i drugi odlučuju da skrenu ka Beogradu i tek onda se spajaju baš, da kažem, u srcu Beograda. Evo sad baš gledam na mapi. Kad bi se sad projektovala linija Save tu od Bijeljine na Kaposutu i linija Dunava malo pre Bačke Palanke, oni bi se tu baš isreli oko Bačke Palanke, verovatno. Ali su odlučili da skrenu i jedan i drugi ka Beogradu i da polako konvergiraju, što bi se rekli. E sad, približavamo se i onom spomen obeležju Sremski front. Tu je izginulo mnogo, prevashodno Srba na kraju Drugog svjetskog rata, a pitanje je bilo, mnogi su se posle polemike vodile, čemu to tu, tu su gurnuli, mislim, partizani kao su pokušali tu da ratuju frontalno sa Nemcima, to jest protiv Nemaca, naravno potpomognuti sovjetskom crvenom armijom, ali partizani u principu nisu naviknuti na frontovski, frontalni način ratovanja i naravno da je tu onda, Nemci su naravno u tome bili maheri, oni su se ukopali tamo s druge strane. I tu je baš mnogo naroda izginulo, rat je maltene već bio gotov. Nije možda ni bilo neophodno to tu voditi uopšte te borbe. Ali eto, to je sad vratno će ostati večita dilema da li je, evo ga, skretanje za Bijeljinu, a pre toga i za Kuzmin. Baš je mnogo ljudi tu izginulo, tako da postavlja se pitanje da li je baš to tako moralo. Šta reći? Evo odavde od ove tačke do Zagreba 300 km. Ali mislim da će biti malo teže ići sad do Zagreba. Jer bih rekao da još uvek nisu otvorili granicu za Srbende. Tako da drugi put ćemo do Zagreba, a sad ćemo vidjeti dokle ćemo stići. Lepo izgledaju ovi, ono su, znači, od pravca Beograda su oblaci bili nešto sivlji, da tako kažem, a tamo vidi kako se ide ka zapadu, postaju sve belji i belji i posle se čak i gube tamo, vidim, negde na teritoriji Republike Hrvatske. Uvijek me je fascinantno kad se vozim ovim autoputevima, kad gledam ove žitnice, ova poluplodnu zemlju. Nekako to baš, kako bih rekao, baš ostavlja utisak onako izuzetno plodne zemlje, a možda zato što i jeste. I sad sam ja nešto razmišljao oko gradnje autoputa u bivšoj Jugoslaviji. Ne znam ko se sad seća, ovo je jedna deonica, kako se ja sećam, mislim, prvo je izgrađena deonica Beograd-Niš, u stvari ne znam koja je tačno bila prva, ali jedna od tih prvih je bilo povezivanje Beograda i Niša, što je donekle bilo i logično, kao dva velika centra i tako dalje. Onda ovaj put prema Zagrebu nije bio, naravno u delu Republike, sadašnje Republike Hrvatske, nije bio završen, bio je običan put. Ali nekad se to, su se putevi gradili, znači da autoput sasvim onako logično u dolinama reka, ovde naravno kroz ovu ravnicu, sve do onih šuma tamo da počinje u Hrvatskoj. Tu je možda bilo malo kompleksnije, to možda i nije, ne znam. Ali ovde kroz ravnicu i dolinu Velike Morave, naravno,
recimo parče odavde, od Šida do Beograda i od Beograda do Pojata je baš bilo, što se kaže, laganica i tu je, i koliko se ja sećam iz tog nekog vremena kad sam ja odrastao, kad se pričalo o tome koliko košta ovaj, gradnja autoputa, tad je otprilike bila neka cena $1,000,000 po kilometru. E, naravno, u zadnje vreme je dobro i naravno i vrednost novca je devalvirala i tako dalje, ali sad vidim da se tu već pominju i cifre po 30 miliona pa i više po kilometru. Sad naravno kad se gradi teren kao što je kroz Sićevačku ili Grdeličku klisuru, logično je da je, jer su sami mostovi, tuneli i šta je sve moralo da se uradi kroz onu Grdeličku klisuru, gledao sam, mislim kako prolazim dok se gradio ovaj autoput, sam još gledao sa onog starog puta, ovaj, to baš deluje onako, baš problematično. Ne pričam samo za onaj jedan odron koga su baš imali problema da saniraju, ali ovaj, generalno cijela ta deonica baš puta. E, onda sam se setio da su ovaj, most preko, ne, most kod Pešte ide ovu drugu traku, znači drugi, praktično drugi most je pravljen, nema tu šta, ovaj, da kažem, druga traka ovaj, autoputa. Njega su napravili pre nego što su napravili ceo autoput kroz Vojvodinu, znači ono sad da kažem opet drugu traku autoputa kroz Vojvodinu. I to je meni bilo potpuno nesuvislo, znači za taj most su skrkali tolike pare i dobili su tu da će, eto imat ćemo dve trake autoputa u dužini od par kilometara, a ostavili su veći deo Vojvodine nepokriven sa dve trake autoputa. To je tek kad naknadno završeno, to se sećam, to je bilo tu negde oko 2000, aj, ne znam, 2000, kada je bešće završeno, 2005, 6, 7, ne znam ja tačno. O, zašto se to prvo finansiralo, a ne, znači prvo ceo profil autoputa kroz Vojvodinu po ravnici, a tek onda taj, mislim, most od Peške delo je spektakularno, tu nema dileme, ali zašto je moralo njega prvo da se gradi, tako dalje. Ne znam, eto, to je, koliko se sećam, je bilo neko finansiranje od strane IBRD-a. Meni ja tako posmatram stvari i ono što mi deluje nelogično, moram da kažem da, mislim, prokomentarišem da je nelogično. Sad, naravno, vjerojatno, postoje razlozi zašto je to tako rađeno. Sad, ne vjerujem da su razlozi objektivne prirode, rekao bih, vjerovatno da su više subjektivne. Ako me razumete, shvatit ćete. Jer tu na vjerojatno tom jednom mostu je moglo da se čapne mnogo više nego ovaj, na običnoj gradnji puta. Evo sad vidim ovu drugu traku tog autoputa baš kod Bataje. Na, juče smo, kad smo pre sad za vikend, kad smo išli za, ovaj, tamo u pravcu Novog Sada, opet rekonstruišu taj, znači to što je građeno bukvalno pre 10 godina, možda koju godinu, pa da, 10 godina, sad ga već rekonstruišu, znači eto, toliko kvalitetu gradnje, ko se sve to izugrađivao, šta je tu sve bilo. Evo ga, znači, spomen obeležio Sremski front na 2 km odavde, skretanje za Šid isto. Dobro, eto, tu što sam teo da podelim neka svoja razmišljenja s vama, ovaj, da se čujemo ovaj, ponovo uskoro.